Pa evo, odigrali smo za 3 dana već 2 utakmice. Bilo je teško, ali dosta smo trčali. To je ono što je šef tražio od nas. Dosta trke, dosta borbenosti. Tehnika će doći. Evo, sad smo već počeli malo da radimo na tehničkom planu. Tako da, šef je zadovoljan što je najbitnije trkom. Trčali smo prve 2 utakmice. Rezultat nije bio na zavidnom nivou, ali to će sve doći vremenom. Imamo još 14-15 dana ovde da se spremimo taktički lepo za početak prvenstva. Pa ja uvek pružam maksimum i na treningu i na utakmici, znači 100% sebe. I vidim već da polako počinje da se uklapam u ekipu, dobijam sve više šanse, to je, ja se nadam, zahvaljujući mom radu na treninzima, trudim se, kažem, na svakoj utakmici, na treningu, da što više dobijam šansu i ja se nadam da ću izboriti dobro mesto u timu za naredne 2 sezone. Naravno da mogu, rekao sam i na konferenciji sam rekao da me te stvari uopšte ne dotiču. Sve to što se dešavalo, to je iza mene, to je već prošlo. I tada kada se to dešavalo, ja nisam uopšte o tome razmišljao, nego samo o treninzima i kako da poboljšam svoje neke sposobnosti, tako da me to uopšte nije ni doticalo. Naravno da mi mnogo znači podrška šefa i zaista dosta je pričao sa mnom i pruža mi šansu na utakmicama. Mnogo mi znači za moje samopouzdanje, da mogu lakše da igram opuštenije na utakmici, zaista mi mnogo znači.